Četvoročlana ekipa osnovaca Srbije koja je postigla najbolje rezultate u finalu 54. državnog prvenstva u organizaciji Automoto Saveza Srbije na takmičenju Šta znaš o saobraćaju predstavljaće Srbiju na evropskom takmičenju u Baru od 22. do 25. septembra. Nataša, pripreme su u toku, a ti si ovog jutra sa najboljima. Tako je, Bojana. Ja sam u ovom momentu u društvu najboljih učenika koji će predstavljati Srbiju u Bariju i oni su uzrasta od 10 do 12 godina. Tradicionalno pripreme za ovo evropsko prvenstvo održavaju se upravo u ovom domu učenika Patrijarh Pavle. Sa mnom ovoga jutra i trener gospodin Dušan Todorović. Dobrodošli. Dobar dan vašim gledocima. Dobrodošli u jutarnji program. Evo, šta podrazumevaju ove pripreme ovde? Ove pripreme podrazumevaju da se što bolje, ovi najbolji u Srbiji, što bolje pripreme za evropski šampionat i segmenta vožnje bicikle na poligonu spretnosti, koji je postavljen na drugom mestu, i poligonu praktičnog ponašanja, koji je ovde postavljen, da vidimo ulice, znakove, gde se oni simuliraju ponašanje u saobraćaju. I imamo i treći segment, a to je teorija, to radimo u učionici, tako da obuhvatamo sve što je potrebno za takmičenje. Dušane, ovo je tradicionalna akcija Automoto Saveza Srbije i preko 300.000 osnovaca bukvalno je učestvovalo u njoj. Ove godine je bilo 54. tradicionalno takmičenje u organizaciji Automoto Saveza što se tiče Republike Srbije. Tako da je jako puno osnovaca prošlo kroz to i jako puno njih se obučilo za učešće u saobraćaju i kao pešaci i kao biciklisti, a kasnije nemaju nikakvih problema da polože i ispit za B kategoriju i budu dobri vozači. Da kažemo da vi to radite u saradnji sa njihovim nastavnicima tehničkog obrazovanja. Da, da. To su sekcije po školama. Sekcija pripada predmetu tehničko obrazovanje, tako da oni u okviru te sekcije dalje dolaze kod nas na takmiče. Oni najbolji, naravno. Dule, ove godine četvoro njih ide na prvenstvo, tako, međutim, prvi put ste uveli i rezervu. Ove godine imamo i dve rezerve, tako da imamo šest takmičara na pripremama. Ako se nešto nepredviđeno desi, imamo spremne takmičare koje mogu dostojno da nas reprezentuju u Evropi. Pa da predstavimo i njih. Najpre gospođica Nena. Neno, koliko imaš godina i ti si u prvom timu u takmičenju? Imam 12 godina i prvi put za takmičenje. Šta očekuješ? Pa očekujemo prvo mesto. Hoćeš da mi kažeš u čemu si najbolja? Pa ja mislim da sam najbolja u poligonu spretnosti. Odlično. Tu je i Vlada. Vladimire, ti jesi u rezervi, ali se spremaš kao da učestvuješ u regularnom takmičenju. Koji deo se tebi najviše dopada? Pa, najviše mi se dopada gradska vožnja. I to je ovo što vidimo iza nas. Odlično. Da nije to možda i tvoja buduća profesija, neki profesionalni vozač? Pa, možda, nisam sigurna. Jel ideš prvi put na takmičenje? I što očekuješ? Ja sam samo rezerva, ali očekujem da će da odrade najbolje, da budu prvi u Baru. Ne sumnjam ni ja da ćete odbraniti titulu, Dule. Mi smo prošle godine bili prvi u Zadru, isto na evropskom šampionatu, tako da ove godine u Crnoj Gori u Baru branimo titulu i tako i pripremamo ekipu da idemo na odbranu titulu. Odlično. Ja vam želim uspeh i naravno da se vratite i ovoga puta sa zlatnom medaljom. Jel može? Hvala. Hvala vam. Uključenju u jutarnjem programu. Dakle, naše boje na takmičenju u Baru od 22. do 25. septembra. Branit će ovi dečaci i devojčice. Mi ćemo svakako propratiti i ovo takmičenje. Nadam se i sačekati ih ovde na istom mestu sa zlatnim medaljama. Bojana, toliko za sada za ovo uključenje. Hvala Nataša i tebi, tvojim sagovornicima. Želimo im mnogo uspeha na takmičenju u Bariju.